Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermeco. I ovo, kao i sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim partnerom na ovom projektu Update Your Business ili kako unaprijediti vaše poslovanje. Kompanija je Subotice koja se upravo bavi tim problemima, kojima se bavi naravno i Jasminka Grunčić, čija je kompanija, ako coach, mentor, poslovni trener, edukator, savjetnik, šta god vam treba, ona je tu, dobrodošla. Hvala lijepo, bolje te našla. Ovog puta smo u serijalu o problemima ili izazovima s kojima se susreću preduzetnici. U prošloj emisiji pričali smo o finansijskim problemima kao problemima i izazovima koji su najčešći i najviše mušče naše preduzetnike. I sad dolazimo do druge teme, a tema je marketing i prodaja, onako svima poznata, dobra poznata, svi su marketing stručnjaci, svi su stručnjaci za prodaju, ali u životu imamo uspešnije i manje uspešne i ta skala je mnogo, mnogo široka. Kada smo pričali o finansijskim problemima, odnosno finansijskim izazovima, s druge strane, mi smo rekli da to jako boli, pošto to ulazi se u naš džep, u naš račun i to nema, čim uzimate nešto drugog, to već boli. Ali s druge strane, marketing i prodaja zajedno u paketu su oblasti koje isto tako bole preduzetnike, jer kada je firma u krizi, preduzeće u krizi, onda gde se seče? Seče se kod marketinga, a kad sečeš kod marketinških troškova, automatski se odsekao i mogućnost za veću prodaju. Ne kažem da je potpuno odsečeno, ali veća mogućnost jeste. Tako da to su dve važne oblasti kojima treba da pričamo i da konkretizujemo koji su to problemi, zašto se oni javljaju, koji su ti izazovi sa kojima se suočavaju i koje treba da reše i kako možete najlakše da se suočite s ovim i da kažemo možda nekih ideja koje mogu stati ovih, sad već ne 15, ali 10 minuta emisije. Znači, problemi mogu da budu, prvenstveno sam nekoliko najčešćih je odabrala, jeste da su mala i srednje preduzeće ograničeni sa resursima. Što je normalno. Normalna situacija. Znači, mi ne možemo, kao mi kažem, mi ne možemo da izdvojimo neke velika sredstva za neke ozbiljne kampanje. To mogu da rade multikompanije koje sasvim drugačije funkcionišu i ne treba s njima da se takmičimo, već treba u svom nekom, da kažem, domenu da to odradimo. Zatim, šta može biti još problem? Neefikasna strategija. Praktično, ad hoc se radi marketing bez ikakve strategije, nego ajmo malo tu, ajmo malo vama i onda to će nešto doći od toga. Samo preživjeti danas, dočekati sutra, odnosno dočekati sljedeću godinu. To je nekima jedina strategija. Da, i problem je u tome što, i to je problem, da onda trošak što su odvojili za marketing, ili možda lepše rečeno, investiciju, troše na neefikasne stvari. Sad si rekla ključnu stvar. I ja mislim da tu nastaje problem što se ulaganje u marketing ne tretira kao investicija. Da. Nego se tretira ne kao trošak, nego kao nepotrebni trošak. Nepotrebni, kao luksuz. Da. Luksuz, tačno je. I to je po meni najveći problem okruženja, poslovnog okruženja u kome mi živimo u našoj sredini. Možda bi i mogli u našim emisijama da za marketing baš koristimo reč investicija, jer to je nešto što će se vratiti, a to nije nešto što će biti od danas do sutra. Naravno, ima i takvih modela koji odmah donose rezultate, ali pretežno to je dugoročno ili kratkoročno, malo duži period, a nije od danas do sutra. To moraju da ubodu baš neki proizvod koga nema na tržištu, nemaju konkurenciju, nešto novo što baš svima treba. Kad smo već kod investicija, mi to možemo pogrešno da investiramo. Tako, znači, pogrešno, bez strategije. Znate, zato su važne strategije, jer nama može pogrešno da ode u drugom pravcu novac. Ili imamo nedostatak vremena. Kako balansirati između zadataka i koliko pažnje treba posvetiti marketingu i prodaji, ali to će ići nekako. I planira se za organizaciju možda poslovanja ili možda ako neko ima sam proizvodnju, tamo se usmerava energija, a zaboravi se da to
taj proizvod koji smo proveli, to treba i prodati. Treba to i prikazati klijentima. Tako da ovo jesu problemi sa kojima se mala i srednja preduzeća suočavaju, a ovdje vidim priliku kao izazov, jeste da prilika za rast, zato što mala i srednja preduzeća su uvijek inovativnija, mnogo brže mogu da savladaju neke prepreke na tržištu, mnogo su agilniji i kada treba doneti brzo odluku, oni to mogu odmah da urade. Što veliki, nisu spremni, što zbog njihove glomaznosti i same strukture. Zatim uvijek mogu da menjaju svoje prioritete. Mnogo lakše. Znači, to je izazov koji ćete prioritet staviti. Da li ste spremni, recimo, danas nešto ne ide, ok, hajde brzo da sedemo, da analiziramo i postavimo druge prioritete. To su, recimo, prednosti malih preduzeća. I kako ćemo razvijati odnos sa klijentima. I marketing u prodaju treba smatrati kao da su blizanci. Ja to zovem, pošto sam ja jedan genetičar se zgubio meni po pitanju biologije i hemije. Ja to smatram kao isti su DNK, ali su različiti. Znači od istog su odnosi. Samo su dve. Ali su dve različite jedinke. Jedinke i oni jesu različiti zato što iz različitih aspekata kada treba ih posmatrati. Kad kažemo prodaja je razmjena vrednosti, onda je marketing kanal preko čega ću ja to da iskomuniciram sa mojim klijentima, odnosno to je poruka koju ću slati mojim klijentima o mom proizvodu koji želi da razmenim. Jeste, stvoriti više prilika za nove klijente. Jeste, i zaista smatram i nisam dovoljno možda naglasila da kada je kriza, tek onda treba marketing ojačati. Umjesto onog rezanja. Jer vama kad je financijska kriza, vama treba više klijenata koji će doneti više novaca. Ako ja odrežem troškove za marketing ili investiciju u marketing, onda sam ja praktično odsekao sebi ruke, noge, jer ja nemam kako da pričam sa mojim klijentima. Tako da mogli bi o ovome da pričamo, ja sigurno sam da se sa nekim možda i raspravljali mnogo duže, ali ti i ja se razumemo po pitanju marketinga. Razumemo se i možemo da kažemo, marketing i prodaja su zajedno jači. Tako je, znači jedno drugog jačaju. Znači, marketing jeste nešto što daje verodostojnost prodaje, a prodaja je svrha za marketing. A ja znam šta bi nas gledalac pitali. Pitali bi nas šta možemo da učinimo kada je budžet za marketing mali ili ga nema. Lako je kad ga ima i kad je veliki. Ali to treba da znamo šta ćemo s tim. Mislim, i tad se čine mnogi gluposti i promaše. Evo, ja ću navesti iz moje prakse primjer. Ima tome već desetak, možda i 15 godina. Jednom prilikom je došao klijent i kaže, ja hoću reklamu da ide svakih, kaže, 5 minuta na dva radija i na televiziji. Ja kažem, druže, meni je to sjajno, ali to je ogromna cifra. Kaže, neka je, ne pitam. Kažem, ali ne mogu da budem nepošten da ti ne kažem da to neće dati takav efekat. Ti isti efekat ćeš postići sa mnogo manje ulaganja, odnosno sa mnogo manjom investicijom. Ne, on je hteo tako i, ajde kažem, platio je izuzetno veliku cifru. Zamislite vi, kad mjesec dana vam ide na radiju, svaki 5 minuta reklama i na televiziji. Budilo. I platio je čovjek i nije imao efekte i taj biznis je propao. Ali ljudi prave i takve gluposti. Jeste? Zato što radi bez svrhe. To je jedan jedini u 27 godina mog poslovanja u ovoj branši. Tebi je bilo dobro, ali on nije razmislio. Ali kao primjer, evo, i to postoji. I to su super primjeri, ekstremni primjeri da se i to dešava i da nisu novci sve. Znači, nama treba svrha zašto to radimo i šta hoćemo sa tim da postignemo. To je najvažnije, još važnije za mala srednja preduzeća nego kad pričamo o velikim kompanijama. Oni, kao što smo rekli, drugačije radi. Ali recimo, kako možete da prekontrolišete da li ste vi pravu poruku dali ili niste okolišali? I ovo ti je super primjer što si malo prije rekao, da možda i prava poruka je razvodnjavala se sa ovim efektom što si ti pričao, ali kako možete sebe da prekontrolišete da li imate suštinsku poruku za klijenta? Ako ja ne mogu da definišem moj proizvod u 5 reči, onda imam problem sa porukom. Znači, to je prva stvar, da li uopšte da uložim u marketing ako ja ne znam šta je moja prava ponuda za klijenta.
ali šta treba da sadrži moja ponuda za klijenta? Kome je namenjen i zašto? Znači, to su dve ključne stvari koja će biti svrha i ko će čuti mene za to. Znači, ako ne znam da definišem moju ponudu u pet reči, onda sve dotle treba da se vratim na osnovnu stvar dok ne budem to znala onda da definišem. Onda ajde da ne bacam pare za džabe, jer tako će je. Biti bačene Jeste. Pare. Zato što moja ciljna publika mene neće čuti. Za one kojima je namenjeno, jer to će biti razvodnjeno, nedefinisano. Ali je interesantno, što, mislim, šta ja mogu da čujem da je letovanje, ne znam, na Bahamima super lepo i ne košta više 10.000 evra nego 5.000 evra, kad ja nemam 5.000 evra. Tako dakle, je. Mislim, možda mi nudi Ali togovac. bilo bi drugačije da isto ovu ponudu definišeš na druga ili definišu na drugi način. Prilika za letovanje porodicama sa srednjim budžetom na mestu gde deca mogu da se igraju. Sad ovo treba smanjiti na pet reči, ali sad je to pa znači šta se treba da sadrži moja ponuda koja može da stane u pet reči. I to može da se izvede sve dotle dok ja, ali to je tada kada je meni jasno šta hoću. Pored ponude, šta je još bitno za mali budžet? Prvenstveno da imate spisak, kao i pre prošle emisije da smo rekli. Gospodo, Jasminka ne radi ništa bez olovke i papira. Ovo je podsjetnik, da. Čuli ste stalno, spisak piši. Znači, morate da imate, važno je da imate ispred sebe spisak alata, marketinških alata koji koristite, preko kojih kanala to komunicirate, i da držite sve pred svojim okom. I onda može se oceniti, ne znam, na društvenim mrežama Facebook 5, Instagram 7, ne znam, LinkedIn 2, website koristim 9, televizijska, radijska reklama 3, ne znam. Ti treba više dolaziti. Da, ne znam, gde imam pokretne one billboarde 9. Da. I tako lepo, znači sve lepo oceniti. Prvenstveno ćete videti šta možda ne koristite, a mogli bi, ili šta je ono što možda zato ima nisku ocenu, da vi to želite, ali kod vas nema efekta. Znači, nije sve za svakoga, kao što ni društvene nisu za sve biznise. Znači, treba oceniti da li ja to zaista radim prave stvari u pravom mestu. Ako ne, onda tu mogu da analiziram. I vidim da gledaš na sat, treba da ubrzam. Ubrzaj, molim te. A ovo je lepa tema, pa može sa njoj pričati. A mogli bismo tri dana, ali... I onda treća stvar, treba mogućnosti istražiti gde mogu sve da promovišem svoje proizvode s kojim partnerima. Možda imam druge mogućnosti, ali ja o tome nisam nikada razmišljao. I naravno, održavati kontinuitetni kontakt sa kupcima. To je izazov pravi, ali će vam doneti najviše benefita kada vi ste prisutni među ciljnom grupom i kako ćete to kontinuirano održavati. E, to su možda četiri stvari važne koje mogu i mala i srednje preduzeća, mikro preduzeća sa vrlo, vrlo malim budžetom pametno da iskoriste u marketinške svrhe da bi pojačali prodaju. A šta još, recimo, da na šta da obrate još pažnju? Ja volim da postavljam kontrolna pitanja, jer ja uvek razmišljam na jedan način, ali onda dođem jedno kontra pitanje, pa me tu pogleda sa neke drugog aspekta. Recimo, treba da postavite sebi pitanja. Koliko proizvode i usluga ušte nudite? Možda nešto je nepotrebno gde ja snagu rasipam. Da li ih mogu grupisati? Možda mogu, pa će biti jednostavnije za predstavljanje. Kojim kanalima prodajem i da li su zaista tamo moji potencijalni kupci? Da li imam prodajni levak? Znači, prodajem levku, pričamo da imamo, kako idemo, sužavamo i sa ponudom, a isto tako i sa kupcima koje targetiramo. To je druga tema, ovo sam sad jako pojednostavila. Da vidim da treba da znam koji su mi proizvodi najprofitabilniji. Ono što možda već neki proizvod mi izašao iz svog dela. Ciklusi jednostavno više nije potreban. Možda neki proizvodi mi izazivaju određene probleme. Baš kod naplate ili kod izazivanja potreba. Da li moja trenutna situacija odgovara mojim tržištu i ciljnoj grupi? Možda ono što ja mislim da je tako kako radim dobro, možda uopšte ne odgovara tržištu. I ne treba. I ne treba, da. E, dobro, ajmo da završimo.
Mala i srednja preduzeća vrlo, vrlo često imaju ograničeni budžet. Znači, o tome smo već mnogo puta pričali i mislim da to nije problem. To je neka vrsta i prednosti jer će vas podstaknuti da razmišljate malo drugačije. Ali baš ta ograničenja koje mi imamo treba da nas podstiče da iskoristimo naše prednosti. Brze odluke, brze promene, da što više da se prilagodimo komunikaciji, da što bolje odradimo komunikaciju sa našim klijentima i da tako možemo najefikasnije da reagujemo na izazove. Dame i gospodo, hvala vam što ste bili ovog puta sa nama. Ja sam Mika Grunčić, poslovni trener, edukator, mentor, coach, savjetnik, šta god vam treba na polju unapređenja vašeg biznisa, Ability Your Business i njeno preduzeće, pa se slobodno obratite. Hvala Jasminka. Hvala. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za još jedno izdanje emisije Poslovni internet. Znate već, za 7 dana, u isto vreme, na istom mestu, ponovo se vidimo. Do gledanja.